Dobar dan, dobroveče ili što god ljudi, dobrodošli još jedan Overwatch, s nama su tu Kole, Oli Wolf Gaming, to je Kole iz Pusketova guma, Oli Wolf Gaming i Singer. Danas ne igramo Uprising, to smo igrali prošlog puta, nego ćemo sad jedan klikić. Kaže, ne igramo Uprising, to znamo. To znamo, pogotovo na Expertu tako, i na Legendary. Legendary-u, tako da hajmo neki klikić, da vidimo šta će da nam padne. Inače, ako niste znali, možete da disablujete ovaj, kako se zove? Skirmish? Skirmish, ja ću biti fara koja smara. Ja ću da budem Mej, meni Milan dono onaj privezak od Mej. Defendujemo. A šta se smeje, Singer? Pa gleda ptičice, vrat. Lik je slučajno ubio sam sebe sa pištoljem dok je live streamovao na Instagramu i Likuše Lab napisalo komentar da je u drugoj ruci imao još jedan pištolj, mogao je sebe da zaštiti. Ko je taj lik? Ko je taj Likuša? to mene brine od jutros. Da se mogu naći dobri čvarci i kaburma. Jeri, sad će Kole da koristi hook u meni. Hook u meni, brate, glede. Privučem ga ovde, a vi putajte. Ja ga ovdje dobro, oni svi igrali. Jedan na ovde. Da, sad ćemo se pogubiti. Ju, ali je čudno jednom. Ajoj, nego je čudno. Joj, Reaper prošao. Gdje? Prošao, ide oko. Ide oko, ono. Boga mi stresa da je ovaj Reinhardt. Ajmo na point, ajmo na point. Ima neko Kole kome se nije smučio Reinhardt, znaš. Ovo je naš drugar, a? Ovo je naš drugar. Mrš bre tamo. Drunk Red. De. Gotov je. Boga mi, gotova fara. E, opet Reaper. Ovaj... Čekam ga ja tamo. Opa, evo ga Junker. De? Gotov je Reaper. Iza gotov. Dobro, bravo. Reinhardt se provlači. Gotov je. Para gore. Tako je. Rajno. O, Faro, gdje si pošla? Gdje si pošla sa cvijetom u kosi? Joj, Miško Ćao, moj, Faro. Dođi vamo. Drž ga. Evo ga još jedan. Pa kako može još jedan Reaper da bude? Ne, još jedan... A, ja znam bre, trpam te! Trpamo je od mene! Uuuu, Hanzo! I onda kažu Hanzo, loš heroj. Ali ima tu ništa. Opa, kick! Opa, vidi ti. A nije rekao Kevu kurao? Jeste. Samo iz daleka. Da, pa sam čuo drugačije. Ja sam isto drugačije čuo. Prošao Genji, desno. Šta ne gađa? Očekujte ga gore. Ubio agenta, to je soldiera i videomaker. Bra. Desni prozor, pazi. Pazi iza. Miš! Pa je. Kill, čao. Ovo mi je nedostajalo. Sa... Da čujem reči double kill. Opa. Što se mene neče nikakva muzika to, ništa nam baš... Da, meni se ništa neče nikakva muzika. Baš dosadno. Milo čutanje, je. Da. Ajde, pa ću ja u montaži našto. Za umrlo mene. Ovako, Khan zapao. Dobro. Čovječe, stvarno treba igrati na Expert ovaj Uprising jedno 8 puta. Pući i onda igraš Quickić i onda si bol. Da. Ovi su sad u fazonu kako su oni tako dobri. Kako je dobila. Joj Milane, ubaci vam, molim te. Oću. Joj, dobila videomakerka dve ledenice u glavu. E, bacio sam ih za zaled.
Ne, bacim ulti. Sad će Reinhardt dobit. Dobio, dobio. Alo, evo, vidu ova, Maker, ova pored, šta radi? Šta radiš? Kora, šta... Ana. Šta... E, mislim da je... Genji... To Genji malo prskuće, nije nam... No. Boj, boj. Ajoj, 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 šta mu radimo, joj. Hvala, hvala. Joj, što je dobilo u potiljak. Ćao. Tako je. Milane. Oj. Milane, li ti ovo live streamuješ? Ne. Zato što idu subscriberi. Ozbiljno. Ne, ne, ma ne, sad... Koji se krepe? Sad sam ovaj... Uuu, što ga... E, ulete ovaj, ulete. Šta, nemoj me zezat! Šta? Ma ništa bre, doviđenja. Poj, poj! Tako je! Tako je! Tako je! Tako je! Ovo je bilo opetski. Tako je! Ovaj, ne nego sam dobio mail. Ma opa, bro, bro. Dobio sam mail sada za subscribera. Misliš, jesmo zreli? Nismo, nismo. Nismo, a? Nismo. Nismo. Idi. Opa, opa, fino, fino, Milanu, fino, Milanu. Glasno za sebe, prikazano preko. Evo i te, evo ti neki pojemčić. Šta igramo opet, a? Čim, šta sad? Šta? Šta sad? Šta? Mi napadamo. Šta, moramo opet, a? Waiting for, evo ga, idemo, idemo, sad napadamo, sad napadamo. E, sad Hanzo, brate, dolazi. Znači, mora Hanzo. Steva the one, stop playing Overwatch. Ko je Steva the one? E, evo, evo ti legendu, Stevie the One. igrali smo jednom Kole, Gord i Vulmar, mislim ono pod sketovi um i ja. Igrali smo Overwatch i od, u suprotnom timu vidimo na ovoj zagrevanju već vidimo Steva the One. Dobro. Znaš, i onda mi svi njemu ono kao u public chatu, ono kao, gde si Stevo, brate, šta ima, tralala, ovo, ono, Stevo, dodaj nas, znaš, i to sve. I onda smo ga dodali svi za prijatelje, samo tu jednu partiju smo igrali protiv njega i više nikad nismo igrali zajedno, ali Steva the One se pamti. I on posle nam je govorio, smeje se lik, neće ne mogu doći sebi. Što, je kao... šta je, loš ili šta? Ma ne znamo, razumeš. Ne, dobili smo ih da, tada. Da. Smo ih tada. Nego je bila smeljurija, razumiješ, smo ga startovali, ono svi na četvorica, Stevo, da, dodaj nas, Stevo, znaš, a, brate, cool si, car si, kraljino. On se primio skroz, da. Ma da, bre, znaš, i bukvalno dodali smo se tu na Battle.netu, ali nikad više nismo igrali zajedno. I zato je danas on prvi put poslao zahtev, ono kao da se ubaci u grupu, a mi ono kao, znaš, snimamo uprising, ono, nema mesta. Vidiš, Milane, neke legende su jednostavno dosadne. Ali moro, tražio si. Tražio si. Šta si tražio, to si dobio. Turet. Gotov. Turetov sindrom. Gotov, još jedan. Sve imaju što simetru, sam imao. Ljudi. Imaju tracerku. Imaju i Mercy koja stoji. Mrsi koja stoji. Da, bukvalno, player je bio van igre, ja sam je sad ubio. Ubio sam je, ubila me. Ovaj si zaleteo sam na sebe, Reinhardt je. Kako je to uradio? Uj, uj, pa šta je ovo? Moram da se lečam. Lečaj se, ja sam tu. Kako? Ajmo, Oli. O ne. Kome roka? O, bravo. Bra. Ja sam ubio dvoje, pa ja vreme da izvedim do igre. Kao ja sam svoje obavio. Prvo je, ovo kuć nije dobro livaj. Ne. Opa, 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 jao, kako me privučio. Opa, opa. Opa, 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 opa. E, to je, da, to smo rekli da je za Bastiona ovaj kad ispali ulti. Opa, da, da si igra. Opa, opali me Bastion isto, opa. Idemo. Samo hrabu opašnosti. Moramo prođemo skroz do kraja. Dođi vamo da te sledim, bre. Šta je meni, zašto je kudio?
Zašto im ubio? E, vidi ovo, sad ću da im bacim tamo na point. Heal, treba mi heal. Vidi. Ej, ajde. Nemamo healera, damn it. Bacam, idemo tamo. Niko se nije nadao. Dobre. Ajoj. Idemo. Čekaj, neko me gađa. Evo iza leđa. Leti. Leđa. Para! E, baš ona. Neee, ostalo mi još malo, tamo sam mogao da se healam, još sekund da sam poživeo. Opa, ubiš. Jo, bre. Ko je to? Odakle? Para. Šta je to? Para. De. Ne znam, mi nemamo healera. Jo, tracerka. Tracerka je levo. Mrš! Misliš ovdje, a? Oj, da. Ko me gađa, Fara negdje. Fara gore. Sad sam gledao kako se kole pentra ko mačka pa padne. Pa čekam vas pa da vidim šta se dešava. Samo da provjerim da vidim koliko ih ima. to. A da promenim ja ovog, čekaj da istrošim multi pa da promenim. Ode Fara! E, bravo. Shit! Fara desno na ulazu. Bastion! Smrza, ako je neko smrzao. Ajde Kole, koristi taj zlatni luk. Auuu, tracerko, kuda je spošla? Ne, Fara, ostao jedan health. De je? Otišla je dole, si healuje. O, Kole. Ajmo svi jako, udri. Ne daj, stisni. Samo jako. Stisni. Pazi, fare gore. Ma daću ja njoj bre. Ne bre, pa daju. Ne, Junkrat me nazad. Jesmo stigli na check? Nismo. Ne. Šta tu uzmem, šta nam fali? Mary, figures. Uzao sam ja soldjera da pucam onu Faru. Singeru, pravo. Idemo svi, ima multi, ljudi. Boleo je taj ulti. Fara me ubila. A neka, razbio sam štit. Reinhardt pao. Čoveče. Opa, Junkrat. Kuda, daj da mu samo vidim ovo. Dobre. Dobro, nisam baš te to da uradim, ali dobro. Aaaa, vidi bio pored mene, nisam ga vidio. Što nam fali, da uzem ja nešto što nam fali, tank neki, a? Fali nam healer, a i tank. A je diva neka bude. Joj, juri me Fara. No, soldier. Ne mogu. Junkrat mrtav, soldier mrtav. Vidi, bacam im tamo za zamrz. Ne! Pa kako niko ne gleda u ovu? Jesmo, da mi dođemo. Evo ga, ajde! Ajde, klemujte. Ubio sam ih. Klemujte da nije bilo da sam umrao za džabe. Ja sam ubio dva tanka. Znate vi razliku između džabe i džaba? Ne. Džaba da hat. Ne, blizu, ali ne. Kaže, tata, šta je to razlika između džabe i džaba? Pa vidiš, sine, tvoje školovanje je džabe, ali džaba. Fuck, ne, ubio me. Viš, kad god mi dobar vic, on me ubi neko. Neću više da pričam. Ti stalno pričaš neke dobre vice, va? Da. Evo me, živ sam. Daj, Orisa! Daj, ne rise! A, iza leđa nam je Fara! Pala Fara! O, Junkrat je tu, Junkrat je tu! Nije! Pa ne, pa kako sam glup! Pa reći se, glup!
pa dodao sam. Ćemo li stići, ćemo li stići, jaj, jaj. Ko? Ne, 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 ne. Da je, brate, dva put sam ubio i Faru i Soldiera i sve i ponovno se vraćaju. Kolji! Imam za smrz, imam za smrz. Smrzavaj. Faraj gore! Moje! Smrzavam. Znači jedno drugo smo ubili. Puši ga. Puši ga. U isto vreme smo ispalili, je. Ajmo! Ma brate bre, šta je ovo? Čuku! Tripo sam čuku! Hamzo bre, pa Singer Hamzo rešio bre. Rešio partiju. Izvini više ti nikad, tvoj izbor neću kritikovati. Oh, je to game, play of the game. Nisam ga vidio. Evo ga, evo ga. Je to taj? Da. Vi ste se nakupili svi tu. Evo ga te kivu kurao! Oooo, oh, Singeru! Singeru! Čepaj, čepaj! Zašto mi nema, mrš? Glasno mi se. A to što si jednom dobro odigrao, to što kome što sad? Ajde, ovaj da dobije ovo. Ja sam dao. Našem, Jaseru. To je to, uživajte. Poj poj, link je u opisu. I subscribe obavezno. Podsketa bi Olivewolf Gaming. I... vidimo se.